Da li ste spremni za još jedno druženje? Mi jesmo. Počinje još jedna naslovna strana. Obavezno ostanite sa nama do samog kraja i obavezno igrajte online igru za gledaoce. Dobrodošli. Pravi je trenutak da se upoznamo i sa našim večerašnjim takmičarima. Naš prvi takmičar večeras je Miroslav Senić. Miroslav Senić dolazi nam iz Smederevske Palanke, penzioner. Kako je u Smederevskoj Palanci, Miroslave? Pa ništa posebno. Borba sa koronom. Kao i svuda. Pa, da. Jeste spremni večeras da pobedimo? Ja znam da vi imate dosta kvizaškog iskustva. Pa imam dosta, imao sam i poraza i po tri pobjede sam ređao ovde, isto u ovoj, to kaže, istom studiju. Ja očekujem da večeras ređete pobjede. Bio sam u slagalici, poteri, nadam se, opet neko iskustvo postoji. Ima dovoljno tu iskustva za pobedu, mi smo Miroslave spremni za pobedu. Bojana, eto, videli smo ko je moj večerašnji takmičar, a tvoj takmičar je dobro poznat već. Tako je, Uroše, moj takmičar je dobro poznat. Andrija Krivokapić dolazi iz Beograda i studira istoriju. Andriju već znamo, on niže pobede, voli da pobeđuje. Nadamo se da će i večeras, ili tako, Andrija? Pa, nadamo se. Odlično mu idu 6. i 7. igra, tu obavezno napravi onako veliku razliku. Da, preokret. Tako je, Andrija, ali nećemo da čekamo baš 6. i 7. igru, ja bih volila da mi od starta krenemo kako valja. To je od protivnika zavisi. Zavisi od protivnika, u pravu ste. Ja, ništa, onda možemo onda da krenemo na prvu igru. Prva igra nosi naziv Slike sveta. Našim takmičarima dajemo 12 slika i u svaku sliku reč dve da lakše dođu do tačnog odgovora. Prvi će igrati Miroslav. Miroslave, ste spremni? Da. Da vidimo prvu sliku za vas. Ajmo. Pitanje glasi, spomenik srpskoj i grčkoj majici u gradu. Koji grad je u pitanju, Miroslave? Aranđelovac. Nije Aranđelovac. Andrija, šta vi kažete? Zrenjanin. Nije Zrenjanin. Kruševac. Andrija, vi ste na redu. Zlatni most u čast matematike nalazi se u... Novi Sad. Ne, Miroslave, pokušajte. Možda Vrnjačka Banja. Jeste Vrnjačka Banja. Andrija, on je Superman, a kao novinar zove se... Clark Kent. Tačno. Miroslave, još jedno pitanje za vas. Britanija ga neće izručiti Sjedinjenim američkim državama. Assange. Julian Assange, tako je. Još jedno pitanje za vas. Genijalni umetnik. Salvador Dali. Salvador Dali je tačan odgovor. Andrija, usamljeni kauboj. Clint Eastwood. Tako je. Još jedno pitanje za vas. Spomenik herojskom gvozdenom puku u gradu... Da li znamo? Kruševac. Nije Kruševac, nego je Miroslave... Ne znam. Ne znate, a tačan odgovor je Prokuplje. Miroslave, da li će se vratiti posle dve operacije? Roger Federer. Roger Federer, naravno. Još jedno pitanje za vas. Junak animiranih filmova? Šrek. Šrek, jest. Andrija, srednjovekovni kameni nadgrobni spomenici? Ćuprija. Ne, Miroslave. Da li nije Niš? Nije Niš, mi smo tražili odgovor Stećci. Andrija, veliki svetski festival ledenih skulptura iz grada u kineskom gradu? Peking. Ne, Miroslave. Možda Tokio? Ne, tačan odgovor je Harbin. Stigli smo do poslednje slike. Novogodišnje i božićne jelke od peska na plažama na Miroslave. Koje je mesto u pitanju? Copacabana. Andrija, pazite na vreme. Recimo Rio de Janeiro. Ne, na Floridi. Pojma. Da pogledamo i kako je stanje na tabeli posle prve igre. Miroslav ima 15 bodova, Andrija 6 bodova. Andrija, šta se desilo u ovoj igri? A, loše je bilo.
Nisam je Loše slike mi biramo i teška neka pitanja večeras. Miroslave, ste vi zadovoljni? Pa, zadovoljan sam uglavnom. Samo ovako nastavite. Uroše, meni se sviđa ovaj rezultat. Jesi li ti zadovoljan, Uroše? A konačno ja da budem zadovoljan. Mislim da je vreme, Bojana. Ja se ne brinem uopšte. Ja čekam preokret. Idemo dalje. Slovo po slovo, to je naziv naše druge igre. Našim takmičarima nudimo 12 slova, a oni biraju da li će suglasnik ili samoglasnik. Ako izaberu idealnu kombinaciju suglasnika i samoglasnika, mogu da imaju reč o 12 slova. Prvo slovo bira Miroslav zato što ima veći broj poena. Miroslave, izvolite. Prvo, suglasnik. R. Samoglasnik. O. Samoglasnik. O. Suglasnik. T. Suglasnik. R. Suglasnik. L. Suglasnik. B. Samoglasnik. A. Samoglasnik. A. Samoglasnik. I. Suglasnik. J. Samoglasnik. A, vreme za vas kreće sad. Na polovini igre smo. Još malo vremena ostalo je do kraja. Miroslave, od koliko slova prijavljujete reč? Neverovatno, samo 7. Samo 7, Andrija? 12. 12, Andrija, izvolite. Laboratorija. Aj, aj. Svaka čast, to je reč koju prihvatamo. Miroslave, vaša reč? Jarboli. I to je reč koju prihvatamo, a i naša reč bila je reč laboratorija. Da pogledamo sada stanje na tabeli. Miroslav 29 bodova, Andrija 54. Kako jedna igra sve preokrene, Bojana. Svaka čast, Andrija. Andrija, vi ste odmah požurili taj preokret da napravite. Pa da, bolje. Da se osiguramo odmah na drugoj igri. Miroslave, nismo videli ovu laboratoriju. Neverovatno, nešto je zablokiralo. Ima još dosta da se igra, samo koncentracije da bude kako... Obično sam dobar u slovima, ali... Ide treća igra matematika. Ajde. Kakvi ste sa brojevima? Toga se najviše plašim. Plašite, ja. Hajdemo kako će biti. Ajde. Počeli smo sa igrom u studiju, ali evo odmah i zadatka za sve vas, poštovani gledaoci. Uroše, prvo da objasnimo našim poštovanim gledaocima kako da učestvuju u našem kvizu. Naravno, Bojana, mi ćemo vam postaviti pitanje i uz pitanje uvek ponuditi i moguće odgovore. Evo daćemo vam sada jedan primjer kako to izgleda. U pesmi Kad je deda lumpovao, kom našem gradu je Monaliza slala poljupce? Pod A. Valjevu, pod B. Šapcu ili pod C. Kragujevcu? A tačan odgovor je naravno pod B. Šapcu. Vi ćete vaše odgovore kao SMS poruku slati na broj 1557. A odgovore šaljete u obliku kviz A, kviz B ili kviz C i nemojte ništa drugo pisati. Pa da počnemo sa našim kvizom za gledaoce. Evo i pitanja za sve vas, dragi Happy kvizaši. Pitanje glasi. Koje godine je Srbija prvi put učestvovala na olimpijskim igrama? Pod A 1896. Pod B 1912. Ili pod C 1924.
Vaše odgovore šaljite u obliku kviz A, kviz B ili kviz C i sve to što pre na broj 1557. Takmičenje za vas počinje sad i srećno. Pratite rezultate online igre za gledaoce za nekoliko minuta u naslovnoj strani. Sve je spremno za našu treću igru, koja nosi naziv do nule. Igrači biraju startni broj i šest brojeva, a cilj je da startni broj uz pomoć tih brojeva svedu do nule. Prvi će startni broj birati Andrija, zato što u ovom trenutku ima više poena. Andrija, izvolite, možete da birate vaš startni broj. Stop. Startni broj je broj 979. Stop. Stop. Pomoćni brojevi su 5, 4, 90. Stop. Stop. 4, 8. I stop. I broj 15. Vreme za vas kreće sad. Na polovini igre smo. I vreme je isteklo. Andrija, koji broj prijavljujete? Šta kažete? Morate da prijavite. Minus jedan. U redu. Miroslave, vi? Dva. Plus dva. Plus dva. Andrija, izvolite da vas čujemo. 90 puta otvorena zagrada. Ja, može na 15 manje 4. Zatvorena zagrada. Minus 5 puta 4, ali to je plus 1. Može 979 na početku. Ne može, nažalost. A onda ništa pogrešio. Ništa, u redu. Miroslave, pokušajte vi. Ovako, 90 puta 5, pardon, u zagradi, izvinite, u zagradi 90 puta 5. U zagradi 90 puta 5, u redu. Pa zatvorena zagrada, puta otvorena zagrada, 8 podeljeno sa 4. Zatvorena zagrada i minus 4. I pretpostavljam na kraju... I minus 979. Nažalost, to je minus 83. Vrlo lako ste mogli da dođete do tačnog rešenja. Otvorena zagrada 90 plus 8, zatvorena zagrada puta. U drugoj zagradi 15 minus 5, zatvorena zagrada minus 4 podeljeno sa 4 i naravno na kraju oduzmemo 979. Miroslave, sada ćete vi birati startni broj, izvolite. Stop. A startni broj je broj... Stop. 313. Stop. 9. Stop. Stop. 3. Stop. 10. Stop. 5. Stop. 7. I broj 55. Vreme za vas kreće sad.
Na polovini igre smo. Još malo vremena ostalo je do kraja. Miroslave, koji broj prijavljujete? Treba da je nula. Nula, Andrija? Isto nula. Isto nula, Miroslave, izvolite. Ovako. Otvorena zagrada. 9 puta 10 puta 3. Zatvorena zagrada. +55 -7 -5. -313. I to je 0,25 poena Miroslave za vas. Odličan drugi deo igre, a da vidimo i kako je stanje na tabeli. Miroslav 54 poena, Andrija 54 poena. E, ovakve rezultate ubedljivo najviše volim. Miroslave, svaka čast za treću igru. Plašili ste se, a bili ste dobri. Pa u ove igre sam se stvarno najviše plašio. Andrija, šta se desilo u prvom delu ove poslednje igre? Greška, minus, plus. Dešava se i da se pogreši. Ja sam broj 15 za bolje. Ali mi nastavljamo dalje. Da, da. Spremni imamo ste, još tako. Dosta da se igramo. Idemo na četvrtu igru. Naša četvrta igra nosi naziv Leksikon i igra se po sistemu tie-break. 30 pitanja i 30 odgovora uvek na naredno slovo azbuke. Prvi će igrati Miroslav. Miroslave, spremni smo? Kako da vidimo i prvo pitanje za vas. Metalna posuda sa tučkom za mrvljenje i sitnjenje. Avan. Avan, tako je. Andrija, marama zavežljaj sa nekim stvarima. Ne znam. Miroslave? Ne mogu da se. Odgovor je bošča. Andrija, plemić. Ili na V? Velikaš. Nije. Pokušajte vi. Vlastelin, tako je. Miroslave, četvrt, deo grada u kome živi neka manjinska zajednica. Slovo G. Da li znamo, Miroslave? Grupa, ne. Andrija? Geto. Geto, tako je. Miroslave, kompozicija za dva glasa. Duo. Duo. Duet. Nije duo. Duet. Andrija? Duet. Duet je tačan odgovor, poeni za Andriju. Andrija, arhaično naočare. Čozluci. Tako je, još jedno pitanje. Predmet koji se izlaže. Eksponat. Tačno. Miroslave, najpoznatija filmska uloga Ružice Sokić. Žuta. Žuta, tako je. Brana, Ustava. Slovo Z, Miroslave. Zabran... Andrija, šta vi kažete? Ne. Zagat. Andrija, u pesmi Kazablanka riblje čorbe, ko maši iz aviona? Ingrid Bergman. Tako je. Još jedno pitanje, mala provalija. Jarak. Nije jarak, Miroslave, nego je... Šta kažete? Kako ste rekli? Jaruga. Jaruga, jaruga je tačan odgovor, tako je. Idemo na sledeće pitanje. Miroslave, ko je u pesmi Đorđa Balaševića Crni sin? Slovo K, Miroslave. Kaorin. Andrija, da čujemo vas. Ne znam. Tačan odgovor je Kristipor Kolumbo. Aj, va. Idemo dalje. Miroslave, još jedno pitanje za vas. Jelen lopatastih rogova koji živi u Skandinaviji, Sibiru, Kanadi. Los. Los je tačan odgovor, još poena za vas. Andrija, slepi miš. Ljiljak. Tako je. Vredan, radan, marljiv. Ili na M, marljiv, bravo. Miroslave, tuga, čežnja za domovinom, zavičajem. Nostalgija. Nostalgija, tako je. Čulo mirisa. Njuh. Njuh, tako je.
Andrija, budnost, stanje pojačane pažnje. Opreznost. Opreznost ili oprez, tako je. Legendarni junak keltskih legendi. Nismo se setili Miroslave. Ne mogu da se setim. Ni Miroslav ne može da se seti, tačan odgovor je Parsifal. Miroslave, Ivica. Rub. Ili rub. Povezuje Sredozemno i Crveno more. Suec. Suecki kanal, tako je. Andrija, brza narodna igra sa juga Italije. Tarantela. Tarantela, bravo. Osnovna jedinica organizma. Ćelija. Miroslave, skup visokoškolskih ustanova. Univerzitet. Univerzitet, naravno. Za Bajagu, ljubavna revolucija je iz države... Finske. Nije iz Finske, Andrija. Francuska. Iz Francuske, tako je. Andrija, u antičkoj Grčkoj, kurtizana visokog ranga. Ne znam. Ne znamo, Miroslave. Hostesa. Ne, već hetera. Andrija, kotarica, mala korpa. Ceger. Tako je. Miroslave, vi ste na redu. Da. Prvi u svojim delima upotrebio reč robot. Čapek Karal. Čapek Karal, tako je. Još jedno pitanje za vas. Engleski lekar koji je izvršio prvo vakcinisanje. Jenner. Jenner Edward. I stigli smo do poslednjeg slova i pitanja. Po poslovici, čizma glavu čuva, a kvari je... Ne znam. Ovo Miroslav zna. Šubara. Šubara, tako je. Nakon naše četvrte igre leksikon, stanje na tabeli je sledeći. Miroslav ima 80 poena, dok Andrija ima 78 poena. Miroslave, jel ste zadovoljni? Blaga prednost za vas. Pa, trebao sam jedno par pojmova da se setimo u leksikonu, ali... Eto. Ali dalje, sve neizvesno, Andrija... Pa, si to sam trebao da se setim. Kako volite našu muzičku igru? Da, ja mogu. Andrija? Volim. Ali ako bude pravi izbor muzike, da, tako? Da, to, ono to što se molim. Podrazumeva. Ajde da vidimo da li će da bude pravi izbor muzike. Sledi muzička igra Setime se. Igra sa slikom i sa muzikom. Treba se setiti hita, grupe, autora, pesme. Prvu numeru čućemo za Miroslava. Miroslave, dobro slušajte. Stao je konačno i on na ludi kamen. Predrag Živković-Tozovac. Legendarni Predrag Živković-Tozovac. Andrija, tako. Numera za vas. A šta da radim kada odu prijatelji moji? Pitanje glasi, pesmu A šta da radim izvodi grupa... Azra. Naravno, Azra. Da čujemo sledeću numeru. A pitanje glasi, pesmu Da se opet rodim, prvi je otpevao... Pobednik Zvezde Grande, ali na vrlo pamet. Andrija, Andrija. Valjda Sinan Sakić. Sinan Sakić, tako je, on je prvi otpevao ovu pesmu. Andrija, slušajte pažljivo. Mene je učilo vrijeme... Za mene. Da patim, prašta mi moj... A pitanje za Andriju... Mene je učilo vreme i poznati pevač... Recimo, Zoran Kalezić. Ne, Miroslave, pokušajte. Tako je. Da čujemo i sledeću numeru. Kad se jutro sunce vine, bakalare nurim divne. Rakove i školjke sive, kupite ih, kažem ja. A pitanje glasi. Veliki hit, Anđelina i naša, ali i ruska popularna pevačica. O, ne zaboravu na... Radmila Karaklajić. Jeste Radmila Karaklajić, to je tačan odgovor. I poslednja numera za Andriju. Beograd priča, koliko sam te volela.
pesmu Beograd priče Mina Jahović peva u duetu sa... Nemam pojma. Severino, bre. Ne, možda zna Miroslav. Dino Merlin, ne? Nije, tačan odgovor je Dženan Lončarević. I da pogledamo kako je sada stanje na tabeli nakon naše muzičke pete igre, setime se. Miroslav ima 89 poena, dok Andrije ima 84 poena. Napeto, napeto, bit će ljuta borba do samog kraja. Andrija, znaš šta ja očekujem? Tiže nam berza, šesta igra. Miroslave, kakvi ste u šestoj i sedmoj igri? Sve zavisi od oblasti. Sve zavisi od oblasti. Nadam se će biti neke oblasti koje vama odgovaraju. Da pobedimo večeras. Možda, ne znam, možda bude to ispod. Možemo da pobedimo, spremni smo na to. Bojana? Ja sam spremna, ja jedva čekam ovo. Naša šesta igra nosi naziv berza. Takmičari biraju oblasti ili citiraju koliko će dati tačnih odgovora. Onaj ko li citira više, igraće igru. Prvi će oblasti birati Miroslav, zato što ima više poena. Miroslave, da vidimo koje oblasti vam nudim. Aida, Kairo, 1871. Govor, životinja i ptica. Svako ima svoju grupu. Celo ime, dva slova. Muzički instrumenti. Miroslave, koju oblast birate? Muzički instrumenti. Muzički instrumenti, da vidimo šta se krije iza te oblasti, a pitanje glasi. Razdvojite duvačke, gudačke i udaračke instrumente. Dakle, mi vam dajemo instrumente, a vi kažete da li je duvački, gudački ili udarački. Miroslave, kako vam se čini? Tu i tamo. Da počnemo sa licitacijom. Pa, tri. Tri, kaže Miroslav Andrije. Četiri. Četiri. Pet. Ja moram više ili mogu i ja pet? A morate više. Ok, ajde, šest. Moje šest. Sedam. Miroslave, šta vi kažete na Andrijinih sedam? Sedam moje. Andrija, prodato ovu igru, igramo sa Miroslavom. Lijerica. Miroslave. Udaračka. Ne. Kaval. Udaračka. Ne. Goč. Duvačka. Ne. Viola. Gudačka. Tako je. Cimbalo. Gudačka. Okarina. Duvačka. Jeste. Vibrafon. Udaračka. Pazite na vreme. Jeste. Oboa. Duvačke. Tačno. Pagot. Duvačke. Tačno. Činela. Udaračke. Tačno. Tuba. Duvačke. Tačno. I marimba. Udaračke. Tako je. Osam tačnih odgovora, sedam licitiranih. Uplašio sam se kako je krenulo, ali dobro se završilo, Miroslave. A u drugom delu ove igre Andrija bira oblast. Andrija, izvolite. Ajde, svako ima svoju grupu. Svako ima svoju grupu. Evo pojmova, a pitanje glasi... Svaki muzičar ili pevač ima svoju grupu. Mi vam dajemo ime pevača, a vi nama kažete koja je grupa u pitanju. Može. Ajmo... Jel možemo? Šta kažete, Andrija? Četiri. Pratim. Pet. Pratim. Šest. Pratim. Sedam. Pratim. Osam. Pratim. Idemo li na devet, Miroslave? Ili ćemo prepustiti? Devet. Pratim. Šta kaže Miroslav na ovo? Prodato. Ovu igru igramo sa Andrijom. Davorin Popović. Indeksi. Tako je, Massimo Savić. Dorian Gray. Milan Mladenović. EKV. Tonči Huljić. Magazin. Tačno, Bane Krstić. Sunshine. Nebojša Čonkić. Pekička Patka. Darko Rundek. Kaustar. Zoran Kostić. Party Breakersi.
Džoni Štulić, Zoran Lesendrić, bravo, Željko Bebek i Radomir Mihajlović. Bravo, Andrija, 11 tačnih odgovora, a 9 licitirano. Andrija, toliko ste dobro znali, ja nisam stigla ni da čitam. A da, ovo slušam, tako da nije problem. Svaka čast. Da vidimo kako je stanje na tabeli nakon naše 6 igre. Miroslav ima 105 poena, dok Andrija ima 106 poena. Definitivno je sada sigurno da će poslednja igra odlučiti pobednika. Ovo je ludo. Šta vi kažete za ovaj rezultat, Miroslav? Ba, baš je interesantno za gledalce, koliko nama, ne znam. Andrija? Ne, nije uopšte nama interesantno. Napeto, napeto i vama, napeto, Boga mi i nama. Uroše, šta ti kažeš? Ma ja znam da pobeđujemo večeras. Ajde da vidimo i to čudo. Imamo rezultate vaših odgovora na naš zadatak, ali da se prvo prisjetimo i zadatka. Da čujemo kako je glasilo pitanje za vas. Koje godine je Srbija prvi put učestvovala na olimpijskim igrama? Pod A 1896. pod B 1912. ili pod C 1924. godine? Koja godina je u pitanju, da li vi znate? Pod B. Miroslav kaže sigurno jeste, pod B. Jeste, Miroslave, to je tačan odgovor. Pod B 1912. godina. A da vidimo i da li su naši gledaoci znali tačan odgovor na ovo pitanje. A naš sponsor obezbedio je i vredne nagrade. To su Sun Life multivitamin i Sun Life vitamice. Pratite kviz naslovna strana i igrajte online igru za gledalce svakog dana od 18:15 časova. Naša odlučujuća sedma igra nosi naziv Toplo-hladno. Takmičari otvaraju polja i tako dobijaju pojmove, onda korak po korak treba da ih spoje i na taj način dođu do konačnog tačnog odgovora. Andrija ima poen više, tako da će on igrati prvi. Zaharije Orfelin. Bukvar. Ne, Miroslave. Dalje. U redu, otvaramo još jedno polje. List kora. Knjiga. Ne, Miroslave. Drvo. Nije. Otvorit ćemo i polje koje nosi 22 poena. Josif Pančić, Vasa Pelagić. Učite. Ne, Miroslave. Mast. Da vidimo da li će sada biti jasnije. Antibiotici. Andrija? Lekar. Nije lekar. Miroslave? Lek. Jeste lek. Lek je tačan odgovor. Svaka čast, Miroslave. A da vidimo i šta nas je sve asociralo na lek. Bilje, trava, čajevi, mast, rana, aspirin, lekar, pilula, injekcija, recept i apoteka. Lek je konačan i tačan odgovor. O narodnim lekovima pisali su i Vasa Pelagić i Zaharije Orfelin, a Josif Pančić se upravo bavio lekovitim biljem. Lekovi se spravljaju od trava, lista i kore biljaka. Antibiotici su vrsta lekova kao i najpopularniji lek za sve, aspirin. Miroslave, sada vi igrate. Da vidimo šta se krije iza polja 30 poena. A iza polja od 30 poena krije se nacionalna klasa. Miroslav. Dragan Nikolić. Ne. Andrija. Goran Marković. Ne. Otvorit ćemo i sledeće polje. Poslednji krug u Monci. Miroslave, šta kažete? Vreme isteklo, Andrija. Otvorit ćemo i polje koje donosi 22 poena. Tajna, Dušan Prelević. Da li je jasnije, Miroslave? Bata Stojković. Ne. Andrija, šta vi kažete? Ne znam.
Sljedeće polje donosi 20 poena. Deca bez adresa, UNICEF. Miroslave. Prošao. Andrija, pokušajte vi. Ne znam. Idemo dalje. Sljedeće polje. Labudova pesma, riblja čorba. Jel malo jasnije, Miroslave? Očigledno nije. Andrija, vama? Ne znam. Ne. Sljedeće polje. Pitaju me, pitaju. Oliver Mandić. Oliver Mandić je tačan odgovor. Sutra imam prazan stan, ako lažem tu meseci, vreme za ljubav ističe. Kad ljubav ubije, odlazim, a volim te, osloni se na mene. Dakle, sve nas je to asociralo na Olivera Mandića. Oliver Mandić je komponovao pesme i muziku za filmove Nacionalna klasa i Poslednji krug u Monci. Sa Dušanom Prelevićem je snimio pesmu Tajna, a dobitnik je i nagrade na UNICEF-ovom konkursu sa pesmom Deca bez adresa. Sa Ribljom Čorbom je snimio album Labudova pesma, koji zbog svađa i sudskih sporova nikada nije objavljen sa Oliverovim pesmama. Ostalo su naslovi njegovih hitova. I da pogledamo za kraj konačnu tabelu. Miroslav 137 poena, Andrija 106 poena. Imamo večerašnjeg pobednika, a to je Miroslav. Miroslave, na samom početku sve čestitke. Hvala. Ja sam odmah rekao da ćete pobediti. Očekivao sam stvarno tešku borbu, dao mladost i iskustvo. Ovog puta iskustvo je prevagnulo, ali i onda je pobedio to. Isto bi bio zasluženo. Ali je i mladost dosta puta pobeđivala kod nas. Jeste, hvala. Andrija, zaista ste bili odlični. Jesam, zadovoljan sam. Tri pobede, to je sjajan rezultat. A sam, 2001. godište, tako? Poprilično ste mladi, svaka vam čast. Andrija, hoćete nam doći ponovo? Hoću. Sigurno? Da. E pa, drago nam je da to čujemo. Hvala vam što ste učestvovali. Uroše, sada tvoj omiljeni deo kad ja tebi konačno, konačno čestitam. Konačno, posle jedno 10 emisija. Viš kako sam ja fair, ti nekad meni namerno ne čestitaš. Izvoli, Bojana. Uroše, čestitam, pobedio si večeras. Hvala ti, Bojana. A naš sponsor Promete iz Novog Sada našim takmičarima dodeljuje knjige. Andrija će dobiti jednu knjigu, Matematika slobode. A Miroslav će dobiti dve knjige, Tabla si daj mi jela i Lični kuvar. A mi smo, poštovani gledaoci, stigli do samog kraja vašeg omiljenog kviza. Obavezno nas gledajte i sutra u 18:15. A do tada, kao i uvek, ostanite uz Happy televiziju. Prijatno večer. Prijatno.